Marija, dobro jutro, još jedno, evo nas na novoj lokaciji spred javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Sa nama je direktor, gospodin Zoran Nikolić. Verujte, brojni radovi, ali o svemu ono što je aktuelno upravo razgovaramo sa direktorom. Dobrodošli u jutarnji program televizije Pirot. Dobro jutro. Nisam preterao kada sam rekao da ste zaista angažovani sa više ekipa, radi se na nekoliko mesta, pa ajmo redom, naravno građevinske sezone i sve to nekako normalno. Upravo tako, svi naši resursi, kako mehanizacije, tako ljudstvo, maksimalno su angažovani. U ovom trenutku radimo na zameni vodovodne mreže u selu Poljska Ržana, znači krak prema autoputu, posle toga naravno sledi onaj drugi krak prema Trnjani, znači to je jedno gradilište. Upravo danas krećemo da radimo u Jastrebačkoj ulici, negde preko 600 metara je dužina ove ulice, zamena vodovodne mreže, posle toga ide asfaltiranje i zamena asfalta koji čini mi se u prilično lošem stanju. Što se tiče sela Izvor, već smo postavili deo opreme postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, treba nam malo mehanizacije, dizalice da bi mogli ostatak da prebacimo i to će biti u narednih dva dana. Znači, praktično se krenulo sa postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda i sa raščišćavanjem trase prema reci Niševi kako bi mogli da nastavimo sa izgradnjom cevovoda kada je u pitanju kanalizacije za selo Izvor. Već sutra će biti uveden izvođač radova jedinstva iz Užica u crpnoj stanici Berilovac, znači taj najveći projekat koji imamo preko programa KFE-a, to je eliminacija mutnoće koja nam se povremeno javlja. Znači, kao što vidite, evo već sam nabrojao nekoliko krupnih projekata, svi naši resursi su maksimalno angažovani i ja se nadam da ćemo uspjeti da ono što smo planirali, a plan za ovu 2018. godinu čini mi se poprilično ambiciozan. Ljudi ponekad ne razumeju neke stvari, naravno ni vi niste čudotvorci. Eto, malo čas je ovde prošao prolaznik, pitao direktore šta je s ulicom Stojana Miladinovića, kada će biti popravljen asfalt, pod znacima navoda papirologija zadaje probleme, naravno ništa ne možete da radite na svoju ruku. A uradit ćemo naravno i to, možda je malo loše vreme i kiša poremetila dinamiku asfaltiranja u ovoj ulici. Mi smo završili tendersku proceduru koja je trajala otprilike mesec dana, znači jednostavno zakon tako nalazi i očekujemo da možda za nekih 7-8 dana da se izvođač radova tamo pojavi i da saniramo sve one prekope koje smo imali. Tako da evo i ulica Stojana Miladinovića, a bilo je mnogo pitanja i naših potrošača iz te ulice, bit će veoma brzo dovedena u pređašnje stanje. Pominjete crpnu stanicu Berilovac, zaista kapitalan projekat, eto, uvodi se u posao izvođač radova, da podsjetimo koji je rok za završetak, zaista vredna investicija. A vrednost investicije je 1.386.000 evra, znači to je cena na tenderu koju je ponudilo jedinstvo iz Užica, rok je decembar 2018. godine i tu nema pomeranja rokova, jer jednostavno program KFE-a se završava do kraja godine. Tako da imamo poprilično i mi izvođač radova poprilično skučeno što se tiče vremena, ali jednostavno moramo to da završimo i time bismo, čini mi se, rešili jedan od najvećih problema koji imamo kada je vodosnabdevanje u pitanju, a to je povremeno zamućenje i problem koji imaju svi oni koji žive u Tijobari. Još po neki detalj o postrojenju, o prečišćivaču u selu Izvor. A tamo je oprema stigla još krajem 2017. godine. Zbog vremenskih prilika, zato što se praktično u jednoj njivi nalazi mesto gde će ovo biti, nismo mogli da uđemo da tamo radimo, ali kažem, evo, sada se krenulo, betonski radovi su tamo već završeni, napravljeno je postolje i ja se nadam veoma brzo da ćemo to sve postaviti i onog trenutka kada postrojenje bude postavljeno, krenut ćemo da radimo i kanalizacionu mrežu prema reci Nišavi, ali i prema selu Izvor. Znači, za ovu godinu smo planirali, a to je nekdo oko 1000 metara, makar da uradimo taj deo posla, a sledeće godine da vršimo i polako priključenja svih onih koji naravno su zainteresovani u selu Izvor. Lepe vesti. Marija, Piroćanci znaju, podsjećam i tebe, gospodin Zoran Nikolić, veliki zaljubljenik i u sport, predsednik Radničkog. Ja ne mogu da odolim da, eto, ne postavim jedno nezgodno pitanje. Radnički je u situaciji takvoj kakva jeste. Vi ste predsednik kluba, omladinci ispali, eto, senior imaju još samo šansu u domenu teorije. Ne možemo biti zadovoljni ovom sezonom, ali mora da se uzdigne glava. Ova sezona naravno da nije bila dobra. A u igri koja se zove fudbal, čini mi se, možda je ponajmanje bilo fudbala. Bilo je svega i svačega.
surijskih nepravdi, ali moramo da budemo iskreni da ne tražimo uvek alibi za neuspehe. Na mnogim utakmicama smo loše igrali i propustili sami šanse uz, naravno, korektno suđenje. Znači, ne možemo da tražimo, kažem, uvek krivice u drugome. Jednostavno, u sportu se dešava i to. I mnogo veći klubovi su doživljavali da idu u niži rang takmičenja. Mi samo hoćemo što pre da izvučemo pouke iz svega ovoga. Hoću, ja kao predsednik kluba, da pre nego što se završi ovo prvenstvo, a ja ima, čini mi se, još tri kola svega, ja ću već naredne nedelje obaviti sa svim igračima razgovore, hoću da znam ko ostaje, s kim mi želimo da produžimo saradnju. Iskreno rečeno, već razmišljamo i o potencijalnim pojačanjima i hoćemo da dočekamo sledeću sezonu spremni i da se što pre vratimo, jer mislim da Pirot ispod ovog regularnog takmičenja stvarno ne zaslužuje da bude u jednom takvom, kažem, ne podcenjujem ni jedno takmičenje, ali ova prva liga je nešto što Pirot i fudbalski klub Radnički zaslužuju i mi ćemo se truditi da se što pre vratimo. Pomenuli ste omladince, nažalost, tu je problem mnogo veći. I on traje već nekoliko godina. Mi dolazimo u situaciju da nemamo dovoljno dece, ne po kvalitetu, nego i brojčano, da nemamo Piroćance koji će igrati u našim mlađim selekcijama. Pokušat ćemo da bukvalno od pionira, pa nadalje pokušamo da pre svega omasovimo učešće ovih naših mladih sugrađana, da iz te baze možemo da imamo i kvalitet i da napravimo nešto gde ćemo na kraju imati neku ekipu gde će igrati 11 Piroćanaca, ne 3 ili 4 kao što smo imali prošle, preprošle ili ove godine. Znači, za mene je problem omladinskog progona mnogo veći nego seniorski. Kažem, uložit ćemo dodatni trud, verovatno i oko stručnog rada sa mladim igračima, oko popularizacije fudbala i, nažalost, kada je u pitanju omladinski pogon, rezultati mogu da dođu tek za 2-3 godine. Ovo ipak daje optimizam i Milan, Juventus, Manchester City nekada su igrali u nižim rangovima, ali to je odlika velikih klubova da se vraćaju, Radnička institucija. Hvala vam najpre na ovim informacijama iz Vodovoda, iz vašeg sektora, a i ova izjava vezana za Radnički zaista daje nadu. Marija, ima li pitanje iz studija? Nisam čuo, moraš da ponoviš pitanje, Marija. Hoćemo. Pita Marija, direktor je, naravno, vi ste neko ko zaista voli sport, naš junak ovog vikenda, Uroš Mijalković, karate reprezentacija, bronzana medalja. Pretpostavljam, pratite da ste vi kao Piroćanac onaj pravi, eto, ponosni na ovakav rezultat. Naravno da smo svi ponosni, svi se trudimo da ovi naši sportisti da se stvore što bolje uslovi kako bi imali uspehe. Ponosni smo, naravno, zbog Uroša, ponosni smo, kažem, za sve one naše atletičare i sve one koji postižu, kažem, čini mi se, dobre uspehe. Ne smemo samo zaboraviti da moramo da zahvalimo lokalnoj samoupravi koja je imala smisla i koja finansira sve ovo. Znači, ja sam, kada smo govorili o fudbalskom klubu Radnički, zašto mi je žao što nismo napravili uspeh? Pa naši fudbaleri imaju mnogo bolje uslove nego što to imaju prvoplasirani i drugoplasirani klub trenutno u prvoj ligi. Kako po financijskim uslovima, tako i po uslovima za trening i sve ostalo. Zato kažem šteta i smatram da je ovo neuspeh kada je u pitanju fudbal, ali evo, na svu sreću imamo Uroša, imamo još mnogo, mnogo mladih sportista ovde i ja, naravno, želim svima njima da kroz ovo takmičenje naprave dobre rezultate, ali moramo biti svesni da su i porazi deo i sportskog života i ovog našeg običnog života, a onaj koji izvuče pouke iz poraza može da vjerojatno da napravi neke nove pobjede. Direktore, hvala. Marija, eto, to je bilo sve za ovo uključenje.